Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel. Odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda. I dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila. A već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojek. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice! Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojek i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? Šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam.
Odlično! Preostalo je samo iseći sve to. Divno! Preostalo je ukrasiti moj jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno! A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj! Strašno! Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho! Upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno. Uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. Jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. Treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu. To mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako! Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane! Prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? Ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. To je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. Testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično.
Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. Pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. To je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Enid, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da.
Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. Hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Mike, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gdje ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućicu lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super. O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno, treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. O, a šta ovdje radi pas, majka? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Ne gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprlja u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. Ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta. Mi idemo unutra. Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te odčešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju. Mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to. Lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje. Probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica.
Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko nema haljina i kostima. Preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. Moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo što pokazuju. O, emisija o mačkama. Izvini, Clyde, nisam hteo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. Mamice, šta je ovo? Pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? Vidim da si srećna. Srećan rođendan! Majki Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. Kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Hej, Wednesday, hajde sa nama. Skidamo poklopac zajedno. To je Huba Buba, još i čarobna. Hajde da izvučemo kartice. Ja ližem. Ja grizem, cool. Ja nemam ništa. Prokletstvo. Jelen, ne brini. Ja ne želim da slušam to. Dajte mi žvaku. Hoću da je probam. Dakle, ja ližem. Maksimalno ću iskoristiti tu priliku. Ova žvaka je zaista čarobna. Pogledajte, mogu sama izabrati ukus. Da, taj ukus mi odgovara. Sad ću probati. Divno. Jezik mi je postao ljubičasti. Niko to nije video. Enid, uzmi. Hajde, samo što hoću da promenim ukus. Dakle, ne, samo ne ljuto. Šta još ima? Bombone njorc. Da, to mi se sviđa. Sad ću da probam. Da, a sad ću da naduvam balon. Pa to je žvaka. Uspela sam. Ups, pukao je. Oho, koliko bombona njorc. Nisam očekivala to, ali baš sam srećna. Oho, Enid, daj meni. Ajde, nemoj biti cicija. Šta? Ali nama to neće biti dovoljno. Enid, baš si bezobrazna. Izvinite, drugari, ali tog ni meni neće biti dovoljno. Super. Plašim se da skidam taj poklopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. Kako odvratno. Okrećemo kartice.
grizem, fuj! A kod mene opet ništa. Kakva šteta? A ja ližem, pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, hvatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizem to. O, ideja. Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. A mogu da jedem? Probat ću. O ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu. Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sad čekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Rešeno, ja ću skinuti pokopac. Imam srećnu ruku. Ili ne? Kako gadna torta. Šta je kod mene? Ništa, dobro je. O ne, ja opet grizem. Neću. A ja ližem. Pa okej, to nije loše. Ja sam prva. Torta izgleda prelepo. Probat ću fil. Kako prijatan ukus. Sviđa mi se. Treba polizati ceo fil. Da, zadovoljna sam. Wednesday, stani, šta to radiš? Nemoj da me prekidaš dok uživam. Dakle, ja sam završila. Sad je tvoj red. Hilda, više mi se ne jede to. Posebno nakon toga što si je polizala. Imam ideju. Ćao, Legendri. Možeš da mi doneseš svoj proizvod? Super, čekam. A ko je to? Ćao, Legendri. Jesi donao? Pokaži. Da. To je baš ono što mi treba. Koliko slatkiša. Uzet ću ovo. Ovo i obavezno ovo. Možeš uzeti svoj par, Legendri. Ćao, vidimo se. Hvala. Enid, imaš tako čudnog prijatelja. Misliš? Henry je najbolji drug na svetu. Uvek mi pomaže sa slatkim. Dobro, sad ću lepo ukrasiti tortu. Eto, sada izgleda mnogo bolje. Wow, Miley, to je mnogo lepo. Da, i meni se sviđa. Jako ukusno. Da li bi mogli da ne radite to ispred mene? Uj. Ja ću da dignem. Ja još nisam otvarala. Okej. Pa može. Običan čips. Da vidimo kartice. O ne, ja grizem. A ja ližem. Lako. A ja ne radim ništa. Super. Dakle, ne brini, uspećeš. Ili ćeš izgoreti. Ja ću da počnem. Dakle, sad ću polizati ovaj čips. Ja obožavam ljuto. Da. Divno. Jau. Kako ljuto. Ja sam već zaboravila te osjećaj. Gori mi jezik. Ideja. Imam led. Da, imam ga u frižideru. Odlično. To će mi pomoći. Hajde brže. Da, postalo mi je bolje. To se može skloniti. To je to. Sada ti. Kako da pojedem to? Juj. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću mleko. Zatim ću močiti čips u mleko. Mleko će upiti sve ljuto. A ja ću pojesti običan čips. Da, lako ću ga pojesti. Ko će ovo da pije? Zar ja? Nisam planirala to. Okej, popit ću. Jao, o ne! Sve mi gori ustima!
Sad će biti požar! Šta je to bilo? Kao da smo u paklu. Neću da vas čekam. To su moje omiljene bombone. Žele oči. Odlično. Hajde da vidimo kartice. Da, ja grizem. Ja ližem, nije loše. Kod mene ništa. Užas. Ja ću da počnem. Treba će mi jedan lifehack. Spojit ću viljuške i traku. Dobit ću prste viljuške. Tako mogu uzeti odmah svi oči i polizati ih. Gledajte, zar to nije genijalno? O, da, prelepo. Baš mi se sviđa ukus. Kao da imam ruke sa očima. Divno. Enin, molim te, ne liži sve, stani i preklinjam te. Neću da jedem bombone sa tvojom pljuvačkom. Molim te. Završila sam. Treba vratiti bombone u činiju. Jo, nešto neće. A zar ću zauvek ostati sa njima? Samo ne to. Hoćeš da jedeš sa mojih prstiju? Pa ne. Sad ću skinuti sve bombone. Jao, ligave su, fuj. A više neću da ih jedem. Ne želim da se otrujem. Ideja. Treba pogledati kroz mikroskop. Sad ću da vidim. Ojoj, koliko mikroba. To se ne sme jesti. Šta da smislim? Tačno. Imam antiseptik. Sad ću ubiti sve mikrobe. Odlično. Poprskala sam sve bombone. Sad su bezbedne. Hvala, drugari. Sad ću da probam. Tako ukusno. Svaka bombona je tako divna. Sad ću progutati jezik. Koliko je to ukusno. Blago meni. Da, blago tebi. Šta je ovaj put? Super. Lizalica sa letećim mišem. Hajde da okrenemo kartice. Šta je kod mene? Ja ližem, ne. A ja grizem. To je još gore. Kod mene ništa. Sreća me napustila. Okej. Jel ja počinjam? Jeste sigurni? Ali ne želim. Lizalica je tako velika. Dobro, probat ću. To je ukusno. Slatko. Ken, nemaš mnogo vremena, požuri. Dobro. Uzmi. Super, hvala. Sad ću da probam. Da, to je zaista ukusno. Nije lagala. Sviđa mi se to. Wednesday, hajde da se igramo. Hajde dok Enid jede lizalicu. Hajde da radimo tretmani. Dobro, shvatila sam. Jesi možda za Uno? Super. Vidi, došla je do letećeg miša. Šta nije u redu, En? Ne, to je leteći miš. Za malo ga nisam pojela. Eto, lizalica se razbila. Šta se dešava? Bežimo! Slobodna sam. Ćao. Bila sam zarobljena u lizalici. Hoćeš možda? Ne moraš. Recite, kako pijete krv? Sad ja otvaram. Pizza! Gledamo kartice. Da, ja grizem. A ja ližem. Super! Kod mene naravno ništa. Nervira me već to. Daj mi svoju karticu, a ti uzmi moju. Pare? Da, može. Izvoli. Šta? Kakav je to zvuk? Ne smemo da se menjamo. Dobro, onda vrati pare. Ups, ne znam gde su. Ja ću da počnem. Obožavam picu. Treba je polizati dok se nije ohladila. Baš ukusno. Htjela bih da je pojedem, ali ne mogu. Gotovo. Pepperoni mi je ostalo na licu. Vraćam. Eto, izvoli. Pizza izgleda odvratno. Wednesday, uzmi. To više niko neće da jede.
Dobro, probat ću. Jao, ružno. O, našla sam pare. Takve mi već ne trebaju. Enid, hoćeš? Naravno. Došla mi ideja. Neka brojalica odluči ko će da otvara. Ne, ja ću otvoriti. O, kola ni loše. Uzimamo kartice. O, ja grizem to. A ja ližem. Super. Kod mene ništa. Šteta. Ja počinjem. Jedva čekam da probam. Otvaram i pijem. Ej, zašto neće? Čudno. Pa to je žele sa ukusom kole. O, da, treba ga istisnuti. Kako ukusno. Ne, zaustavi se. A ja? Okej, ne ostavljaš mi izbora. Nedavno sam naštrila testeru. Sad ću odseći nogicu tvoje stolice. Ćao, En. Hvala ti. Probat ću. Nemam dovoljno snage. Ti si slabić. Vidi je. Nije tačno. Uspeću. Tišina. Treba će mi pomoć. Dakle, stavit ću flašu unutra. A sada uvrnuti. Pogledajte, žele izlazi. A ja skoro ne radim ništa. Sad ću da probam. Baš ukusno. Želim još. O, Wednesday, super smislila to. Svaka čast. Prelepo. Skupit ću sa stola uz pomoć kašike. O, da. To izgleda prelepo. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Wednesday, hoćeš nama dati? Ne, to je samo moje. Sklonite se. Cija?